dobit će svako dete po jedan balon koji se nalazi u publici. E, a sada što imam da vam kažem? Finale kreće, Smederevska Palanka ima večeras tu čast da i finalisti Prvog glasa Srbije pevaju ovde. Okej, njih ćete kasnije vidjeti na sceni i da vam pomognem, Palančani, možda niste navikli na ovakve koncerte. Ali, još jednom ruke gore! Tri! Želim da se ovom prilikom zahvalim gradskoj upravi Smederevska Palanka i predsedniku opštine, gospodinu Radoslavu Miločiću Keni, Kena, koji je, ajmo veliko srce za Smederevsku.